Gledam Aleksu kako secka luk i priprema ovog jelena za ragu čorbu i šta znam. Ja se setim Turaka koji su sigurno lovili jelene, ali su takođe imali svoje duhovite šerete. Najbolji primer predstavlja veliki naftni magnat Nubar Gulbenkian, mislim da se zvao, koji je govoreći o uspešnoj večeri rekao: idealan broj za večeru je dvoje, ja i đavolski dobar konobar. E sad, ja malo bolje kad razmislim, i nas je dvojica, s tim da je moja kombinacija bolja. Ja i đavolski dobar kuvar. To, Aleksa. Tako da, Nubar Gulbenkian ili već kako, može da mi pozavidi ovaj put. Eto. Svaka čast za najav. Znači, tako si me najavio da sad mora se potrudimo maksimalno. Eto, paradajz može seckati. Paradajz? Svaka čast. Daj mi, molim te, aparaturu. Izvoli, nož koju najviše voliš. Taj, ja, samo što veće to bolje. Ja sam sitno naseckao luk s tim što ću te samo ispraviti, ne znam da li sam ti rekao, ali ne trebam ragu čorbu, nego ragu od crne. A za tako dobru najavu ja ću se potruditi da ti skuvam i neku dobru testeninu za ragu. Dobro. Od spelte, nešto moram da sad, kako da ti kažeš. Dobro ste čuli spelta, to ćemo vrlo često pominjati i već smo pominjali u ovoj emisiji. Zdrava testenina. A ukusna? Što mora se naglasiti, kad se kaže nešto da je zdravo, obično bude ono. Da. Ali paradajz, molim te, kao za bruskete, znači što sitnije to bolje. Evo ovako, pa vidi. Može tako, dobro. Da bi sačuvao formu, mora ovako, evo, bit će mali klinčići, što bi se reklo. Spelta ima jako nizak procenat glutena, tako da trenutno se vrše ispitivanja koja će tačno pokazati koliko ima, ali po svemu sudeći ima toliko glutena da mogu da jedu čak i oni ljudi koji su alergični na gluten ili ti ogroman broj njih, s obzirom da je on ispod te granice koju naš organizam može da detektuje. To je ono što sam ja pročitao u novinama i tako, pa sad evo mi da probamo speltu kako to izgleda. A evo ja sam sa paradajzom već pri kraju što se... Ne moraš ti žuriti, ne moraš ti žuriti. Ne moram da žurim? Ne moraš, polako samo. A da požurimo ipak? Ne, ja žurim, ali paradajz ćemo dodati negde pred kraj. Paradajz pred kraj? Da. Dobro. Da znaš, kiselina ono kao sad usporava da se meso termički obradi kako treba i to, pa ćemo malo samo sa tim... Dobro, onda da ne žurimo. Ne moraš ti žuriti. Bolje da se meso termički obradi. Naravno, to je... Pa da paradajz dođe kao šlag na tortu. S tim što ću ja dodati... Evo ga. Sušeni paradajz maslinovog ulja. Ti đavolski dobri kuvar. Bravo, kako si se setio? A evo, pošto si tako fin danas, sad će ti čak i poslužiti, pa će biti konobar na kraju. Ne moraš ništa brinuti. Kažem ja, taj Nubar može samo da mi zavidi. Možda ga jednom pozovem u goste da vidi kako to izgleda kad imaš đavolski dobro kuvare. Ali ne bi da uvredimo kolege konobare, ali znaš kako kažu, kuvar uvek može biti konobar. Da, to je tačno. A negde su i svi kuvari nekada, kad su počinjali sa radom, bili konobari. Tako da, sve to ima svoje. Pa dobro, s obzirom da voliš da ukrašavaš tanjire, pretpostavljam da postoji onda i neka procedura kad se to servira gostima na sto i ne znam šta kad se... Naravno, sva čula moraju uživati. Možda pevaš nešto. Ne pevam. Ne pevam. Ne znam da pevam i onda ne pevam. Dobro, ne moram. Meni ne moraš, što se mene tiče. Beli luk? Obavezno. Sitno? Obavezno. Sitno? Sitno. Sitno. Evo, lovro u listu dodati, evo ja ću uzeti jednu... Dobro, pevaj slobodno. To što ja ne pevam ne znači da ne volim da slušam one koji to znaju da rade. Nisam ja sigurno da ja znam to da radim. A nisam ni ja, sad kako ti kažem. Rekao sam danas ću biti fin prema tebi, pa neću. Si na bolji strani kao. Rekao sam da ću biti fin prema tebi danas i neću sad da... Beli luk možeš odmah kad naseckaš ovde ubaciti. Evo jedna tura je već tu. Evo ovako. Sad ćemo i drugu turu.
Evo ja ću Opa, za našukati malo prst da stave. bosiljak, nemoj prst, molim te. Ne bi bilo u redu da bude supa sa kostima. Ragu, nije supa, nije čorba. Mada kad si krenuo sa tom pričom o tom, kako si rekao se zove? Nubar Gulbenkian, čini mi se. Možda bi bilo i u redu da sam spremao neku čorbu, pošto je i kod nas ostalo to čorba ili kako već. Oni to isto tako kažu, čorba. Pa čorba je turski naziv. Pa to zato ti kažem, bilo bi u redu, ali ja spremam ragu. A kaži mi u čemu razlike između ragu i čorbe? Imaš više mesa ovde. Ovo je više neki sos nego čorba. Zato će i biti testenina i to. Meso sam sitnije naseckao. Bravo, bravo. Da prebude gotovo. Ali znaš šta, imamo i poklopac koji može to da ubrza sve. To ne kažeš. Pa evo, rekao sam. Kažem ja da imam djavolski dobra kuvara. Ja ću još dodati sušenog paradajza unutra. Dodaj. A znaš šta? Šta misliš, čekaj da ti pitam nešto. Ako mislimo sad na isto, ajde sad da pitam. Vrganj to? Da. Baš sam uzao vazda da kažem, mogli bi vrganj. Djavolski dobar tandem. To smo mi. Vidi. Fino mariniran. Kašiku ćeš mi dodati. Ne da mi dodaš, nego možeš i ti staviti slobodno. Ali znači ne moraš preterivati samo pošto ipak nam hoću da paradajz bude jer bosiljak će ići. Slažem se, neću preterivati. Ne, to je dovoljno. Biću fin danas prema tebi. Kad ti kažeš da je dovoljno, onda je dovoljno. Jesam rekao da neću preterivati. Samo malo. Ali onda kad smo krenuli tako daj i možeš i belog luka iz masnovog ulja isto. Jesmo nasiskali koji ostavio da miriše, a taj će biti onako u komadu pa... Može, slažem se. Znači ovo bi dosta. Krenemo sa jednom idejom pa se onda tu doda još štošta. Ja kažem do kraja ćemo da budemo ti i ovaj djavolski dobar tim. Ovo je baš raduje. Dobro, nalijemo vodom, pa onda poklopimo. Ja sam bosiljak dodao, samo polako sto nalivanje. Čekaj. Začini. Ovo ćemo na kraju. To će sad sipati. Dobro. Simet, neću preterivati. Nemoj. Nisam solio. A vino? Vino ćemo na kraju. To je za nas. Ne. Imamo za nas. Tu je, ne brini. Ali solio sam, ali dobro. Evo, danas ću mu sve dozvoliti. Danas može da radi šta god hoće. Da dodam malo ove soli sa Himalaja, kad su već krenuli na istok. Sad možeš paradajz dodati. Tako. Čekaj, vidi koliko je mesa. Tako. Koje meso ostalo kad sam meso stavio? Od paradajza. Šalim se, znam šta si hteo da kažeš. Šinčina. Tako. Vino. Ćeš sipati vino. Sve. Samo ću još malo... Vodice? Još malo samo vode. Vodice. Da ogrezne. Da zagrizne. Dobro. Stavit ćeš poklopac sad. Odmah. Ono što je dobro s ovim našim posuđem i poklopcima. Jesi zavrnuo ventil? Da. Dobro, pitam. To je da nam treba još jedno 20 do 30 minuta i to bude gotovo.
se skuvalo, mi isključili, pa sad to se pomerila kazaljka, više nije turbo, evo to tako radi. I onda samo ovako, opa, ovako podigne, ovaj sa ragu od srndaća. Ja sam obećao testeninu od spelte. Obećao i ispunio obećanje. Kako piše ovde? Najzdravije iz srca Bačke. Tako je. Dobro. Spirale od spelte kuvane. I sad odgovaram. Ragu je... Evo, ovako, samo te molim još ovo da... Malo neutralne pavlake. Evo, tu je vareče, promešaš. Vidiš, sad je to... Aleksa. Nesrepljiv si i to, jel? Ja, vidi šta se vidi. Uvrganje. Baš ćemo da se slađemo. I dok meni Aleksa servira ovo jelo, ja vama moram da kažem da smo došli do kraja recepta, a ujedno i do kraja emisije i po običaju jedan lovački kodeks. Današnji glasi: u odnosu na stavove korisnika i vlasnika poljoprivrednog zemljišta ili šuma koji se zalažu za prekomerne odstrele koji bi značili ugrožavanje opstanka vrsta divljači, lovci i lovačke organizacije deluju stručnim argumentima i javno. Lovci sarađuju sa organizacijama koje se bave zaštitom prirode. Dobar pogled i mirna ruka. Doviđenja, mi odosmo na terasu. Čekaj, stani!